I zdravo svima, ja sam Dule i danas ću vam pokažem kako da aktivirate Windows 11. Znači idete na start i kucate product key, izaberete ovo prvo buy product key i ovde imate activation state, znači bit će vam informacija ako nije aktiviran, u mom slučaju aktiviran, znači ovde idete change product key, idete ovde change i ovde ukucate vaš product key. Sada što se tiče ovoga, znači bitno je da budete povezani na internet i kada to imate ispunjeno, znači nakon unetog keya idete na next, potvrdite, sad čekate određeno vreme da se učita taj ključ, ako je naravno validan, imat ćete ovde aktivirano i to je to. To je jedna stvar što se tiče aktivacije. Druga stvar što se tiče aktivacije jeste da možete preko starog operativnog sistema koji je aktiviran, znači probao sam, može sa 8.1, može sa Windows 10, kada instalirate 11-icu, bit će automatski aktivirana 11-ica, znači sa 10-ke znam sigurno, znači kada sam aktivirao operativni sistem i kada sam instalirao 11-icu, preko njega radilo je Windows 11 operativni sistem, bio je aktiviran. Znači ovde kada idete na Personalize, ako vam je aktiviran Windows, dobit ćete ovde otključeno da možete da menjate LTE teme i druge neke sitne stvari, na primjer što se tiče lock screena i da ne ulazim baš sada toliko u detalje. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog klipa, hvala što ste gledali i vidimo se.